To je to, ljudi. Nakupali smo grickalica, piće, idem samo se vozam. A čamac čeka. To je to, ljudi, evo bismo vratili smo malu trgovinu, kupili čipsa, pića, malo da se raskladimo, topli dani. Idemo samo još da se provozamo. Ajmo, nema topali bez čoka iz prve. Kako je ljudno. Kako je ljudno. Aha. Udara ovo sunce. Nije pivo, sunce. Tako da pali iz prve. Ha? Ovo. Samo moramo da opisnimo još ovo. Ne slučajno ugasim slabo. Ovo je da vidimo, motor je okočen, ako zapnemo za sedru da ne otkinemo i ovu dast i ne odemo u pičku maternu. To je to. Kamera je tu. Spotnik je to, ne vidiš, to je to. Našeg druga Jovana, ali čovjek ima školu, tako da ništa od njega danas. Ovo mu je čamac, moram ja sretiti.
dalje je van. Gdje? Ja sam put zaboravio. Ja. Ne, ovdje ne možemo, moramo samo malo gore. Gdje vidim. Pa da, tu. A moramo pored grane onda. Opšaj, ne? Dobro, oba ćemo ljudi, vidjet ćemo. Moram onda udesno ili koliko? A koliko moram proći na već?
vlak, zamlada motor zapne. Ajde kontakt, sad da stavim head mount, samo. Evo ljudi, stavio sam head mount, malo da vam ovako svim, pošto ne znam kako će ispast sa chest mount, da li će sve biti kako treba. Ajde ovako možda bolje, mogu se okrenuti, mogu vam pokazati motor, mogu pokazati iza šta se dešava. Uglavnom, uspjeli smo pola puta vamo proći, neki slapovi su bili malo zeznuti, vidjet ćemo kako ide dalje. Idemo, sretne, navigiraj. E, da vidimo gdje je sad, ja mislim samo pravo, vidi se da. Zašto je pjesak ovdje? Ako odeš tamo, onda moraš loviti. A, da, da.
sad da usporim, da ne jurim. Nepeco. S nekim sepetom, da ja njega prestignem. Sad je duboka voda, nećemo zapeti.